Dušu, šta je bilo? Ma nije ništa. O što je? A nije ništa, šta će biti? To nisam ja šta urodio, s ljubomorom šta? Nisam, što je bila? O što? Ništa. A da nisi dobla? Ti... Pa nisi ljubomor. A nisam. Ajde poljubi me ovdje. Nek te poljubi Ana sa Facebooka što je lajkuje sliku.